Jake i obilne kiše koje su pale u noći između 22. i 23. juna uslovile su da meštani naselja Grdica ponovo strahuju za svoje živote. U toku prethodnih 5 godina 4 puta je Grdica plavila. Srećom, ove godine nije kao što je bilo prethodnih, a meštani su sinoć čekali i celu noć proveli čekajući šta će se desiti. Možemo reći da su poplave 2020. zaobišle Grdicu. Nivo vode je mirovao, a par centimetra je falilo potpunom izlivanju. Negde smo na nekoj kritičnoj tačci. Ja se nadam da neće biti problema u smislu paljenja kuća i većih šteta. Otprilike, koliko sam ja pratio od jutros, od 7:30 do sada, nivo vode je povećan za nekih otprilike 35 centima. Prethodnih godina je bilo gore, mnogo. Bilo je gore, mnogo, bio je viši vodostaj. Ovo je ona linija kada počinje odbrana naselja. Znači, svaki milimetar iznad ovog nivoa je rizik. Pogotovo ako bi se probio ovaj bedem bilo gde. Ovaj bedem je rađen pre 30-40 godina. Meštani su radili čitave noći nasipajući pesak, postavljajući džakove. Ekipe civilne zaštite i preduzeće Zapadna Morava su bili tu za onaj svaki slučaj. Noć je prošla kako treba, a za sada opasnost od nekog većeg izlivanja ne preti. Direktor pekare Mladi Radnik govori o stanju u Grdici u toku sinoćne noći. Prema njegovim rečima, potrebno je zaustaviti Moravu da se ne vraća u Čađavac, odnosno postaviti neku barijeru. Situacija je bila kritična i još uvek je kritična i ovo nije prvi put za zadnjih 6 godina. Mi imamo već pet godina ovakvu situaciju koju rešavamo samo trenutno sa džakovima i nekim nasipima, a ne rešava se pitanje trajno neko ovog dela naselja Grdice gde smo i mi, gde živimo i gde radimo. Tu je i pekara Mladi Radnik, naša firma koja je i sada trenutno ugrožena ovom vodom, tako da veoma teška je situacija i sada kao i prethodnih godina. Materijalna šteta je u ovakvim slučajevima ogromna. Mnogi meštani su pretrpeli velike štete na svojim stambenim objektima, njivama, livadama, ali i privrednim objektima. Poplave ni jedne godine nisu zaobišle pekaru Mladi Radnik, a i ove godine uspelo je da se ispred ove pekare stvori malo jezerce. Mi smo imali samo u 2014. godini negde oko 150.000 eura vrednosti štete nanete poplavom. Nažalost, kažem, situacija je takva da se ne rešava trajno, nego samo momentalno, znači sa nekim nasipima, džakovima, ali trebalo bi ipak da se malo posveti više pažnje tim kanalima, malim dotoknim kanalima koji dolaze u ovu našu rečicu i koji odvode vodu u Zapadnu Moravu. Završavamo rečima jednog meštana koji u jutarnjim časovima posle noći provedene na čuvenom Čađavcu rekao: "Dete izgleda da nas zaobilazi ove godine. Kiše nema, sada napokon mogu i na spavanje."